Pozdrav ljudi, dobrodošli na Multimix kanal, sa nama je tu Velskrica Gruber Lopatica i danas ćemo sad da vam pokažem šta smo napravili ovdje u rudniku i malo ćemo da kopamo. Kako me nervira više? I malo ćemo da kopamo. A ovako malo smo napravili da bi se... Ne. da bi se lakše peo. Da bi se lakše... da bi se lakše peli gore. Da nas ne gađe skeleton, to je nas pula. Ajde gledaj. Uđe, bote. Nervira me ovo. Ajde, ajme kopamo. Čekaj da pobijem ovaj da nas ne bi uvalili u lavu. Pomagaj, nemam... Ne. Ajde, beži. Daj. Lane. Ene ga zombi, majko. Odeh ja, ne znam gdje si. Ajde, kopaj ti i ja ću odane. Fuck, pita šta će. Školimo se bija malo ovako. Na, fransko, znaju. Jeste, nemam više šnicla. Fuck, ovo što. Pa, Spider-Man. Ne smaraj Spideru. No, spaša. I ja sam ga bacio. Kopam negdje vamo po strani. Još ništa nisam našao. Ne mogu od ovih debila. A gledaj, drmno me. Si se malo. Ovdje nisam ništa istražio. Izgori, bezveze. Evo, našta mogu. Dijamanti! A, gdje? Fuck. Lažeš. Ali pored glave su, čekaj, ne znam ću upasti. Lažeš da si našao dijamant. Dobro, lažem, čekaj. Ajde, za mene sam u lavu. Možda iskineš. Ajde. Ne znam gdje sam, tamo neko ste vidjeli. Sad će ti 1, 2, 3, O, 4, idemo. 5, 6, 6. 7, 8 bre. 8 dijamanata. Evo ga ovdje redstone. Idemo bre. Bravo, car. Ajde. U srčano jedan. Fuck, uf. A znam da sam u lavu. Jebem ti, mate. Hođi vam, gdje ćeš stati? Centimetar mi je falio da upanem u lavu. Jebi ga. Enderman, tako je bre, sad ću gubijem, uzmem oko. Ajde, bežimo sada. A ja te čekam gore, ne izlazim. Evo pak, je 2 creepera. Ne, treba. Aaaa! Da li ovo mogu? Šta sam ja preživio? Gledaj, što se krije ovaj predmet. Ljubi, znači, sad će me izmuči ovaj. Vidimo! Lol. Oooo! Nisam ja debil. Ha, emo ja. Evo ga. Vidimo! Još jedan Bez biser. majmune. Imam preča posla, da se bijem sa tobom. Ja ne mogu da... Nosiš oko stvari. Jesam. Ne mogu da verujem. Eto ti ga na. Tamo skočim u vodu i pognem u zemlju. Svašta najbitnije. Ja vidim se nam prečak spili. Oh, fucking shit. Ja bežim vamo gore u kuću. Aj beži mi, aj sam. Bože vole dok ne zubim ovaj dijamant. Ovo je skeleton. Tamo idu u lavu. Ne, ja bežim kući. Ali u sečina, ja ne mogu da... 8 dijamanata.
E, znaš šta ću ja napravim ovaj? Dva pika. Može. I taman iskopamo obsidijan. I ja. Ja sam gore u psi. Ja sad uđu. Ja već ja sam, ojuj. Kod trske sam. A, kupiš to se. Da li izrasla ova pšenica? Uje. Ja kupim pšenicu. Nemoj hodati po njima ide. Sad moramo praviti enchanted room. Smanji sound. Tiša je napravim. Aha, čekaj. Je bre, sad ću napravim dva pika. I jedan dijamantski mač, taman. To sam lagao. Deo. Da napravim dijamantski mač. Ajde, napravi. A neću. Sačuvat ću ga ono. Aj, spavam. Još jedan biser. Ja sam legao. Šta će su im redstone? Eto ću. Drži jedan pik. Ajde, Leg ćemo. spavam, kad daj. Čekaj da izbacimo stranje. Ne treba. Ajde leži. Pa ćemo poslije spaljivati. Čekaj si. To. Jesi legao? Ja sam. Daj me pik. Evo. Jeee. Daj mi Jeee. pikec. Da napravim hleb. 4 komasa. Eto, malo hleba. Gledaš. Sad provjerim koliko dugo. Da pravim. Ajmo. Obsidian. Ajde, popijam, završavam epizod. Čekaj, mam ja kofu vode. Ja sam puno bakla. Ja ću da napravim kofu vode. Što že napraviš? Kofu. Dobro, odo ja. Ali koliko ima obsidijana će biti? A koliko ćemo ovaj, kako se zove? Koliko da napravimo? Ovih. Koliko nam treba obsidijan? Ma nemam pojma, vidjet ćemo. Teka ne. Sad je bitno samo da ne umremo, burazi. Čekaj, treba mi malo kamenja. Ja da skočim. Ja idem na brzo. Treba nam staje sa lavom. Pazi da ne umreš, meni ne. Ne. Pak nisam puno stavila. Jedan možda. Jesi ti puno dijamantski kramp? Jes. Ja se bojim da ispod ovog obsidijana nema lava. A, vidi, ima mač. Vidi klošar, ja. Pak umreću. A, ne! A jo, ako umreš, A nema hrane. pa gdje bi se bila, šta ćemo sad? Pa nema ni mač. A ne Da reći. idem pa. Šta je sad završilo? E, ja ovdje po hranu. Pa mač i onda idem te. A vidi ovo. Dajmo Šta spike. je? Aj, zamoli samo po lavu. Ajoj, brat. Ajoj, čuti. Slušaj, ja otkopam ono lava.
I sad više ide voda i preko lave sile se obsidijan. Ja sam je sve obsidijan gotovo. Izgleda ispod obsidijana ima lava. Sad ću to provjeriti. Ima, jok nema. Ne znam kako ćemo. Evo se ja. I ovo će biti 100% zadnja epizoda sa rudnikom, to što smo se već morali, imamo nešto na planu da Tako je da. pravimo. Nameravamo nešto na hajde sad. Eno da je. Imam jedan obsidijan. Sad ćemo. Mislim ja da znam mislim. Jebote, vidiš šta ih će zombija, beži odatle. Ojuglo doj. Beži, imaš ih 5. Jedan se zapalio. I drugi. Pobio sam ih sve. Dolazi pojačanje. Gdje si ti? Iza tebe. A ladno. A, ima mač. Kak se vrti. Pa znači. Ja se bijem pikom, ja nemam mač. Ovdje ima lave. Od vam. Vidim kako sam napravio. Čekaj sekund. Evo, napravio sam od svi. Bravo, majstor. Gdje si ti? A ubiše me bre, opet. Vidio. Žuri, uzmaj ono. Ojoj, skeleton. Fuck. Ja se bijem sa krampom. Evo ga i creeper, ako pukne ovo sve. Joj, me skeleton izluđuje. Pukni, ajde, pukni, ubi me. Ispustio stvari. Jes. Fuck. Koji si debil? Znači crkva se 100 puta. Pa, 9 star. Nemoj. Gdje je bio? tu mrije. 9 mač. Požuri. A gledaj, što da sam to. Uzet ću iz ono. Ne pa. 9 pik. Za dosta obsidijana. 9 pik, uzmi. Čekaj. Jebem te usta, 9. Ajde brže, ovdje sam našao lavu. Tam dobijemo ove. Ajde, prisniš. Skeleton je mrtav. Ispustio 2 steka snela. A, evo ga skeleton. Help me. Odlej. Ajde ovdje, prati me. Ajde. 9. Ajde. I kako dugo treba pukna svima. Ajde, gledaj za njih. Pukni, ajde. Što smara kopala. Koliko imaš? Ja imam 4. Ajde, gledaj, iskopao se udari me. Pa glava, fuck. Imam ovdje. Ajde, gledaj. Ajde. Ne, ne!
Aj, joj. Gurno me lavu, majmu mu jebem u pipku. Požuri. Boli me ne. A požuri dok ja ne umrem dva srca. To dobio sam krompir. Dan stvari. Čekaj, puno. Evo ti tam. Ne znam ni šta je svoje. Samo daj hranu tu. Nisi imao hrane, Jesam. ima 100 hrane. Da, ali je moguće, me gurno. Ne! Mora sad ima lavu. Jesi pokupio obsidijan? Šta imam? 2 možda. Koliko? Sad ću ti reći. Imam ja. Evo gledaj lava. Veš. Opet ti se bilo koliko imam. Što ti radiš? Kopam ja ovaj. Imam 10 obsidijana. Ja imam 2. Ali dosta nam je vrat. Napravimo portal, završimo. Dosta. 12 imam. Ja imam ja. Brate, ovaj rudnik je nervira. Ja brže bolje bežim. Sad šta može i to je to. Zemljice. I opet, ja, ovaj put. Oj. Nervira me, uvijek zaboravim ko da si ga. Ja znam, nego pratio se da ne moram. Dobre, da mi samo sad izađem na Endermana skoro, kako da se. Što rodiš? A daj mi se. Misliš da završiš bez mene, jel? Ajde, da napravimo ovaj portal. Šta će sad uradiš, šta ne znaš? A, očito. Dobro, ovaj paljač. Ajde ti napravi portal, ja zapatila. Ma nećemo sad da pravimo portal, ne sedi. A da, onda ja ti napravim. Dobro. Ajde, daj vama. Da napravimo, daj vama. Šta? Paljač. Ete. Upalja. Imam 13. Nećemo Imam napravimo, više ovdje nego. pored, jel? Okolo ide. 1, 2, 3. Jel 3? 4. Je siguran? Siguran. Okej. 1, 2, 3 i gore 4, jel? Ne, 5 gore, tako? Ne znam. Jebi ga buraz. Čekaj, nije 4. 3. A vidim da nije 4. Znam da nije moguće, a sa strane je 4. Ajde. 1, 2, 3, jel ovdje 4? Jest. I gledaj, fali nam još 1. 1 nam fali. A to ćemo u sljedećoj epizodi. Ajde, ne možemo se vraćati ništa. To je bilo to. Evo ovako ljudi. Kako se... To je bilo to za ovaj. I vidimo se sljedeće. Ćao. Ajde.